Vreme je da saznamo ko zna da napravi najbolji avion od papira. Pipi, Gudi i Ćuri koriste 3 različita dizajna aviona i takmiče se čiji avion može najdalje da ode. Hvala puno na ovom predlogu u komentarima. Pritisnite taj like da poželimo sreću našim drugarima. Ako vas zanima kako i vi možete da napravite ove avione, pogledajte njihove tutoriale u našim YouTube Shorts videima. Hej, dosta više priče. Vreme je da se takmičimo. Dakle, da prođemo još jednom kroz pravila. Nikad nećemo početi. 1 po 1, svako baca svoj avion. Onaj čiji najdalje odleti je pobednik. Zvuči dobro. Ja bacam poslednji. Onda ću ja započeti. Hej, šta to bi? Bravo, Gudi, nije loše. Sada je moj red. Ok, 3, 4, sad! Wow. Ej, ovde nešto nije kako treba. Sada ja. Pipi, to je varanje. Vidimo te šta radiš, to nije fair. Rekli ste da možemo da modifikujemo svoje avione. Mislio sam da ih ukrasimo. O ne, ispraznila se baterija. A ne, zašto sam izvodio salto? Pobedio bih. Tako ti treba kada varaš. Hajmo sada runda 2. Da li ste pogodili pobednika? Pišite nam dole u komentarima vaše ideje za još takmičenja koje bi Pipi, Gudi i Ćuri mogli da održe. I hvala vam puno na 10.000 subscribera. Drago nam je što uživate u pričama naših drugara. Hajde da dođemo i do 20.000. Ne zaboravite da možete pogledati i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!